E, sad idemo da popričamo malo sa Rastom. Rasta, ishvalili smo film, preneli lepu poruku. Da. Dugo si ga radio. Da. Je bila, moguće da je bila pauza godinu dana? Pa bila je, po obzirom da sam imao nanogicu, bio sam sprečan da nešto baš puno izlazim iz kuće. Mislim, ne puno, nego da izlazim uopšte iz kuće. Da ne bude da sam kršio zakon, ali ovaj, bio sam kući, onda sam, gde jedan deo sam filma čak i u kući snimao. Doneli su Znam, prepoznao sam stan kad sam bio ono jednom kod tebe za Gorovo za emisiju i prepoznao sam. Doneli su scenografiju kod mene, čak i Ćelija bila kod mene, pošto ti gledao film. Ćelija je kod Ćelija tebe bila? Ćelija je kod mene kući snimljena. Ovo je sve ostalo snimili svuda okolo, a to smo zbog nanogice morali Ćeliju da snimu. To mi je bila fora. Kako se zove Nući kad je kod... kad je s devojkom? Kako? Kući. Baš, znači, okej, okay, niko nije očekio. Ja imam ja jednu, na pamet. Kako se zove Nući koji je, koga je uhvatilo loše društvo? Posrnući. Do kraja mislim još 10. Kako bi se zvao Nući da koristi heroine, daj Bože? Žući. Pa ne, brate, htio sam bacim poru za žuticu, ali sam setio da je Džani. Džani, vidi, mi sad gledamo Džani ovdje u studiju. A Džani bi sad igrao za Manchester City. Je li tako? Jako si bio dobar futbaler. Da. Zvali su ga Pele, ali imao žuticu i zabranjamo da trči. Pa nisam, ono, dok sam živo na Kosovo, baš sam igrao dobar futbol i žutica i imao bozbiljno problem, 6 mjeseci nisam spio i... To je to. Dovatio se harmonik i onda nećeš loptu, odmah harmonika stara dova i udri. Znači, tako je, bro. Ti ja smo s futbala u stvari. Bog te, već. Eto. Nema sva, to je to. Daj da idemo insert, da malo dočaram atmosferu. Ko nije gledao film mora gleda, jer nećemo emitovati ovu emisiju sljedećeg utorka u vaš dom. Što gledate Rastu sad u emisiji, to je to. Ide u Hollywood, pa Bollywood, ko zna gde ćeš završiti posle ovoga, ali ne odustaješ od muzike. Naravno, ne, muzika mi je prva stvar i ovo sam uradio upravo zbog muzike. Uopšte mi nije namera da se bavim glumom, iskreno. Dobio sam i posle ovoga i dosta nekih ponuda, ali muzika je moj život i prosto ovo sam onako uradio zbog toga. I znam da... Od svih tih novih pesama, mislim. I znam, sve te pese mogu trebati svide samo na filmu, tek kad prođe distribucija, ide na platforme, tako da, mislim, sve ste to lepo spakovali. Ovo je jedan način promocije novog albuma, prvenstva.